Dobar dan. Gledate Uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam Ratko Femić, vaš domaćin ovde. I danas ćemo ponovo da pričamo o nekim aktuelnim temama. Pre toga prelistat ćemo malo novine, da vidimo šta nam novine kažu. Ajde da saberemo neke utiske, a pošto sam ja ovde voditelj ove emisije, ja određujem koji će utisci da uđu u to. Znači, moj jutrošnji utisak je da sam se probudio i mislio sam da je novembar i da je neka liturgija oko zgrade. Ustanem, ne vidi se prst pred okom od magle ili dima, čega li. I odjednom u stvari shvatim da ne gori ništa, da nije novembar, već da dimi deponija u Vinči. Ne možemo prozore da otvorimo i to nije problem samo Mirjeva, to je problem jednog velikog dela Beograda. Čak delovi grada, centralni delovi grada imaju problem sa tim. Deca ne mogu da se igraju, prozore ne možemo da otvorimo. Vode u centru imamo, pravimo fontane, ali izgleda nam slabo ide tamo sa periferijom. U Vinči nikako da ugasimo taj požar i da obuzdamo dim. Da vidimo šta nam kaže štampa danas. Evo nastavak one jučerašnje priče. Imamo u Kuriru i u dnevnom listu danas, ali to stvarno jeste jedan važan ovako utisak, jedan propust veliki da se tako jedna svečanost upropasti, da jednu takvu svečanost upropaste neki batinaši, neki ljudi koji su, evo vidimo, u stvari pojavljivali se uz bivšeg premijera, a sada predsjednika Aleksandra Vučića često. Dakle, neko su mu obezbeđenje, ali ovim napadom na novinare i na građane koji su protestovali, samo su naneli štetu svom šefu. Onakog čoveka ste našli da blatite i da mu ugled unižavate. Sram vas bilo. A i za kolege novinare koje ste izbacili sa javnog događaja i onemogućili ih da rade svoj posao. Dakle, to vam isto kao kad biste ušli u pekaru i izbacili pekara ispred pekarice. Onemogućili mu da radi svoj posao. O tome i ostalim aktuelnostima danas razgovaram sa mojom prvom gošćom, zamenicom glavnog urednika Mreže za istraživanje kriminala i korupcije, KRIK, Bojanom Jovanović. Bojana, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Šta ti misliš o ovim napadima na novinare i na nekoliko ljudi? To je bilo praktično nekoliko ljudi u odnosu na masu koja je podržavala, koja je došla da podrži polaganje zakletve novog predsjednika. Kako se tebi čini, da li je to uopšte, da li je imalo potrebe da obezbeđenje reaguje na ljude koji ničim nisu mogli da ugroze bezbednost tog skupa? Mislim da nije trebalo da se tako deluje. Naročito je zabrinjavajuće zato što u pitanju je jedan javni skup. Dakle, i naročito je strašno to što osim običnih građana napadaju se novinari, kao što si rekao, ljudi koji su došli tu da rade svoj posao i koji su na taj način onemogućeni. Naravno, ukoliko tek postoji primjena sile... Ali su napravili još veću štetu. Pazite, novinar koji je bio tamo, on bi možda zabeležio taj jedan transparent koji je govorio uopšte protiv vlasti. Ne, ja mislim čak ni protiv Vučića. A sada su to digli na jedan mnogo viši nivo i bukvalno su sami sebi, odnosno svojim šefovima, naneli štetu. Ja ne znam samo da li je takvo naređenje stiglo od šefova ili su ovi batinaši samo inicijativno odreagovali. Jer mi ne deluje da je to nešto planski. Zašto bi to neko radio s obzirom da će sada svi mediji da podrže svoje kolege, da će više toga da bude u medijima, da će javnost i mediji da očekuju neke odgovore od policije i od tužilaštva. Da vidimo da li će se nešto desiti. Dakle, evo već se prepoznaju osobe koje su učestvovali u tuči.
Pa sada je nekako naš posao da ispratimo cijelu tu stvar, da vidimo da li će institucije da reaguju. Ali upravo to je i moj utisak bio. Ja, koliko god možemo mi kritike da upućujemo na vlast i to ovako nešto, ja čisto sumnjam da bi to stiglo od šefova naređenje da se tako postupi. Jer je stvarno bespotrebna stvar i ako je to stvarno tako, ja mislim da jeste, eto jednog razloga više da se što pre ljudi koji su to uradili procesuiraju i da se, brate mili, ako su na nekim mestima, ako su oni obezbeđenje nekih važnih javnih ličnosti, da im se nađe neki drugi posao, brate mili, jer to očigledno nisu u stanju da urade kako treba. A dobro, pošto se vi bavite ovako, vi niste, kako da kažem, vi ne izveštavate o dnevnim događajima, vi radite neka dublja istraživanja, bitnija istraživanja za koje treba i dosta vremena i više možda ljudi, resursa. Da li vi imate ovakve probleme ili slične probleme? Pa mi se susrećemo sa sličnim problemima. Doduše još nije došlo do nekog prebijanja i nadam se da se to neće ni desiti. Ali imamo slične probleme s obzirom da se bavimo istraživanjem kriminala i korupcije i da samim tim predstavljamo, ajde da kažem, opasnost po vlast, po ljude koji su na nekim funkcijama, s obzirom da istražujemo da li dolazi do neke zloupotrebe položaja, kako se troši budžetski novac i slične stvari. Tako da smo često onako na meti napada, s tim što uglavnom ti napadi na našu redakciju išli su preko provladinih medija, dakle medija koji su bliski vlasti. I ono što nam se još dešava jeste da u nekim situacijama smo primetili da nas prate bezbednosno informativna agencija, jer smo neke od internih naših razgovora u redakciji pojavili su se u tim provladinim medijima kao citati. Dakle, ne postoji neki drugi način kako bi mogli da takvi razgovori izađu u javnost, budući da smo mala redakcija. A druga stvar, pa i vaš glavni urednik pojavio se ovako na jednoj fotografiji, fotografisan je sa jednim njegovim, da kažemo, izvorom, je li? I vidi se da je fotografija otprilike napravljena u mimohodu, u prolazu, jest, ovako pored. Jeste, to je još jedan, eto, da kažem, dokaz. Dakle, da je bio pod observacijom. Da smo, da. Za sada, eto, urednik je, definitivno je on bio pod observacijom, ali ne vidimo razlog zašto... Imamo uključenje gledalaca. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas. Eto tako, ja sam urednika. Ne znam, izvinjavam se, ja nisam zapamtila vaše ime. Gledala sam vas na, ne znam, nekoj televiziji, u nekoj drugoj emisiji, drugačije koncipiranoj. Ovo je kontakt emisija. Ali prvi zaključak je moje oduševljenje da se konačno nešto može čuti, da građani, koliko god bili neinformisani, informisani mogu da čuju nešto drugo. Hvala vam, trudimo se. Ja se mogu računati u neinformisane jer ne gledam Pink 20 godina, RTS već nekoliko godina, tako da samo naslove. Ali je božanstveno da razlog znam ili ne znam, da konačno neka druga strana medalje može da se čuje. A što se tiče zakletve, Vučić i zakletva. Pa ja ne vjerujem da im postoji veća ironija. Mi nismo, po mom mišljenju, mi nismo na ivici ambisa. Mi smo duboko, duboko korumpirano društvo. Prema to je ključ. Pa oni bi trebalo da imaju mali milion članova da bi samo počeo prljali, malo nešto tek počeli da rade. Jer mi smo toliko ogrezni, mi nemamo podjelu vlasti. A odakle se javljate, gospođo? Iz Beograda. A iz Beograda? Pa iz Beograda, ali je možda vas akcenat malo, jer ja sam veći dio života, ali... Ne, nego čisto pitam da znamo. Veći dio života sam u Srbiji, eto ja mislim, moje opet, apropo tog, Vučić je direktno podržao Milo, toliko ga interesuje srpski živalj i prava srpskog, ne manjine, nego većine u Crnoj Gori. Ne znam šta dalje da vam kažem. Je li imate možda neko pitanje za gošću? Pa imam, imaju pune ruke posla.
Apropo onih 25. spornih privatizacija, tu niko ništa ne radi. Mislim da su ovi 30 godina svi isti, ali sve go lopov do lopova. Kako će oni da se izbore sa državi gdje ne postoji nezavisno sudstvo, nezavisno tužilaštvo, mislim tužilaštvo nemamo, i treba izbaciti im fioke. Svi jedni i druge drže u fiokama. I oni su naša elita, oni su naša vlast. Ja ne znam, svaka njima čast, ako išto uspiju. Svima vama puno pozdrava. Hvala, gospođo, ja sam Ratko, pošto kažete niste zapamtili ime, ali družit ćemo se pa bit će vremena. Bojana, šta misliš ti na ovo? Evo, javljaju nam se građani, građani su ovako ogorčeni i izgleda da vi po ovakvim reakcijama, a i po onome što znam, ovo što vi radite, vi imate u stvari pune ruke posla. Pa jeste, imamo pune ruke posla, a gospođa je pomenula i pravosuđe. Da, da. Mislim da je pravosuđe baš problem, jedan veliki problem u Srbiji, zato što se dešavaju neki čudni slučajevi. Evo imamo recimo konkretan primjer, imamo suđenje Darku Šariću koji je optužen, to je jedan od najvećih slučajeva da tako kažem, optužen je za međunarodni šverc skoro 6 tona kokaina i za pranje novca i ti postupci traju već 7 godina. Dakle, i ne nazire im se kraj. Za šverc kokaina prvenstveno je doneta osuđujuća presuda, pa je apelacioni sud to vratio na ponovno suđenje. I sada, iako je rečeno da će taj postupak da traje kraće i da se neće izvoditi ponovo svi dokazi se ponovo izvode, suđenja se odlažu, što je također jedan od velikih problema i na taj način nekako u nekim slučajevima deluje da zapravo tim odlaganjem želi da se dođe do zastarelosti samog postupka. Da se svesno gura u zastarelost postupka. A evo, kako da kažem, u tom slučaju bar imamo neki sudski postupak. Pa možemo neke zaključke kao što je taj, da se taj postupak gura u zastarenje i onako zdravorazumski da donesemo. Međutim, ima nekih situacija, ima nekih slučajeva o kojima ste vi pisali, što su velike, ozbiljne, korupcionaške afere, gde nikad nije pokrenut postupak i mislim, što se tiče sada ovog okruženja, ovih okolnosti, da neće ni biti. Recimo, priča o onim stanovima u Bugarskoj, koje se vode na Sinišu Malog. Evo sad baš da raščivijamo. To je i premijer, a i Siniša Mali su često govorili. Oni su jednostavno obrnuli tu priču. Kaže, prvo su govorili da Siniša Mali ima 24 stana. Da li ste vi ikada tvrdili da Siniša Mali ima 24 stana? Jedino je možda naslov bio nešto kao... Naslov je također tačan. Dakle, nikada nismo tvrdili da on ima 24 stana. Da su to njegovi stanovi. Da su njegovi stanovi. Već da se u stvari ti stanovi, šta, vode na njega? Ne, jedan od ta 24 se vodi na njega, a 23 su vlasništvo offshore firme, odnosno bugarske firme, pa čiji je vlasnik offshore kompanija u kojoj je Siniša Mali direktor. Naslov je Mali kupio 24 stana na bugarskom primorju, dakle, što je potpuno tačno. Dakle, zato što je on niste rekli kao menadžer Siniša kompanije. Mali ima 24 stana, nego Siniša Mali kupio 24 stana u Bugarskoj, što je sasvim tačno, jer je on bio direktor offshore kompanije koja je kupila ta 24 stana. Tačno. I potpisivao ugovore u ime te offshore kompanije. E sada, mi ne znamo ko stoji sve iza te kompanije i za čiji je račun gospodin gradonačelnik kupovao te stanove. Tačno. I možemo samo da nagađamo ko može biti vlasnik te kompanije s obzirom da je gradonačelnik Beograda, koji je bitna politička figura u političkom životu, proksi, odnosno osoba koja radi za nekog. Da. Imamo ponovo uključenje. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Nade ste iz Beograda, odnosno iz Višnjičke banje. Jako mi je drago što postojite. Evo, upravo sam rekla ljubaznoj vašoj koleginici koja me je prihvatila poziv, da sam htela ko ekspres lonac da prokuvam, da eksplodiram, jer nigde ne mogu da kažem ono što mislim, jer mi smo misliči ljudi, a da me neko gura neke informacije koje očigledno je haotično,
A sve nam je divno da je našem predsjednika sramota koliko nam je dobro. Potpuno se slažem sa ovom prethodnom gledateljkom koja se javila. Sve potpisujem. Jedino što imam jako veliku zamerku, zašto sve u rukavicama? Zbog čega ne targetiramo ljude koji nam direktno prave i rade nam o glavi? Jasno je nama gde ovo sve vodi. Da li je reč o Kosovu, da li je reč o ovim penzijama, da li, ma za šta god se uhvatim, i ovaj Beograd na vodi i ova fontana, ovo je strašno, ljudi. Mislim, ja ne znam, ja imam utisak da ovo glasanje za ovog radikala je samo najviše od izbeglica koji su došli, koji su ratoborni, koji imaju neke svoje ideje, da ti glasaš za neko koje protiv tebe. A dobro, gospođo, svako ima pravo glasa, da vam kažem. Sve ja to razumem, ja ne kažem da nema... Jedan čovjek, jedan glas. I ja ne kažem da nema, prvo nisam glasala, sad sam izašla da glasam i glasala sam, ali ne vredi, normalni, kulturni, školovani ljudi sede kući, jer s kim? Evo vidite, izađete negde, dobijete batine. Ali to, gospođo, onda jednostavno ti ljudi treba da izađu i da glasaju. Demokratija je takav sistem. Ali kako naterati nekog ko vidi da li glaso, ne glaso, vidite i sa tim glasanjem je pitanje da li je to sve baš to tako. Pošto sam bila u toj glasačkoj komisiji, vidim ja šta se radi, sve batinaši, svi ošišani do glave, ispred samo glasačkog biračkog mesta, to je takva, ono, on pre nego što uđeš unutra, on ti kaže da glasaš za SNS, nemoj da ti glava, on ide od kuće do kuće i tačno zapisuje. Pa sad, svi smo u nekom strahu, ali treba toga da se oslobodim. Dajte treba, malo, gospođo, evo, slušam jednostavno... i gospod, gospođu, nebitno mi, znam vaše ime, vi ste Memić, ali gospođi ne znam, ali nije ni bitno. Slušaj mi nju u rukavicama, ona je upravo iz krika koji treba da nas povuče, da evo ja imam preko 60 godina, ja ću da izađem. Ali oni nisu političari, gospođo, oni su istraživački novinari koji za sve ono što objave treba da imaju papire. I do sada ja mislim da su za sve što su objavili imali pokriće u papirima. A i to je nešto, jednostavno, ako govorimo o nekoj modernoj i uređenoj zemlji, mi moramo da se ponašamo tako, jednostavno, moramo od sebe da krenemo. Prvi znak da vi vidite koje televizije su njihove televizije, mislim njihove, glupo je da sada moji, naši njihovi. Ali pogledajte vi Pink na šta liči, pogledajte vi da vi niste imali, evo je ta naša televizija, do juče sam slušala onog debelog fališe, ne daj Bože da pomeneš Vučića u nekom lošem kontekstu. On te odmah prekida, odmah je bezobrazan, odmah nema tu. Ja neću dozvoliti. Ko si ti da nećeš dozvoliti da neko kaže? I prekida se, i kad se javite, a javljala sam se, on te pita o čemu ćete pričati, šta ćete reći ovo on, ne on, ta što mi prima poziv. To je strašno. Ovo je, ja mislim da ovo u vreme Hitlera nije ovako bio. I mislim da idemo tim putem. Evo, pa da ne preterujemo baš, gospođo. Ma, Boga mi najiskrenije. Ovo mi sve na to liči. Mi smo, važno u moje vreme se ta istorija debelo učila, e pa sve mi to na to liči. Važno je da smo mi živi i zdravi, da imamo papir i olovku, da možemo da izađemo na sljedeće izbore, zaokružimo jednostavno, da se ponašamo onako kakvu zemlju želimo da napravimo. Hvala vam što ste se javili. Bojana, evo, izgleda i građani onako nezadovoljni nečim, pa sad očekuju od novinara mnogo više nego što je u stvari naš posao. Evo sad čujemo, od nas se očekuje, odnosno od vas, da vi tu kao povedete nešto. I uvek je, evo ja da objasnim, pošto sam se nekad ja bavio više tim nekim stvarima, pisanim novinarstvom i istraživačkim novinarstvom, ljudi očekuju od vas, pošto ste vi uglavnom tada kada istražujete nešto, uglavnom su to ugovori koje može da radi neko ko je na strani vlasti, je li neka javna preduzeća i tako, jer opozicija nije jednostavno u toj poziciji, nije u toj situaciji. I onda vas smeštaju u taj krug neki opozicioni. A vi ste u stvari samo
novinar, samo čovjek koji radi svoj posao. I sutra kad neko drugi bude na vlasti, vi ćete opet da budete onako meta za provladine tabloide te neke nove vlasti. Ali to je uvek tako, zato što ako smo objavili nešto, ne znam, recimo radili smo imovinu političara, pa smo objavili nekretnine Aleksandra Vučića, onda nas napadaju zašto radite. Tu se niste baš naradili, on je rekao i prijavio, ima tu jednu garsonjeru. Da, na svoje ime ima jednu garsonjeru. Ali smo mi gledali i porodicu, dakle šta imaju supružnici, deca ukoliko su punoletna, braća, sestre, dakle to taj najuži krug porodice. Ali hoću da kažem, ako objavimo nešto o, ne znam, nekom ko je aktuelan, kao što je Aleksandar Vučić, onda kažu, pa zašto istražujete njega, zašto ne istražujete DS? Ako objavimo... Zašto ne istražujete Borisa Tadića, koga se više niko ne seća? Mislim, cijela poenta istraživačkog novinarstva jeste upravo to što si rekao. Dakle, bavimo se, ukoliko istražujemo korupciju, istražujemo korupciju aktuelne vlasti. Ne možemo se baviti toliko 90-im godinama i recimo šta je Slobodan Milošević radio. To je već više za neku knjigu, jer istraživačko novinarstvo treba da je aktuelno. Dakle, da otkrivamo u hodu ono što nam se trenutno dešava. Ok, nekad se tu zakasni. Ili čak posledice neke, da raščivijamo zašto nam se nešto dešava. Da, ali ne možemo se baviti nekim pričama koje su već sada davna prošlost i prošlo je već 20 godina od nečega što se desilo. Lepo je da se i to otkrije, ali jednostavno niti imamo kapacitete da se sada bavimo unazad 20 godina. Mislim, pričamo o Srbiji gde i korupcije i kriminala ima, da ne može da se pokrije ni prethodnih nekoliko meseci, a da ne pričamo o periodu od 20 godina. Da. A vaše posljednje istraživanje koje ste radili je malo drugačijeg tipa. Vi ste radili o Makedoniji i o ulozi Srbije, odnosno naših bezbednosnih službi, u dešavanjima u toj susednoj zemlji. Mm-hmm. Otkud taj interes i kod vas? Mislim, mediji su se inače bavili Makedonijom, nego interesujem eto čisto zašto je vama to bilo interesantno? Pa nama je bilo interesantno zato što smo došli, jer smo mi deo jedne svetske mreže OCRP istraživačkih novinara, tako da lako komuniciramo sa kolegama iz inostranstva. I kolege su došle do dokumenata koje su procurele iz makedonske tajne službe i videli smo tu da se pominju ovaj naš predstavnik BIA, Goran Živaljević. Nekad bio zamenik direktora, mislim. Jeste, ali on bezbednosno informativne agencije. U Makedoniji je sada savjetnik u našoj ambasadi i da se pominje poslanik, aktuelni novinar, dugogodišnji Miroslav Lazanski. I on smo htjeli zapravo da vidimo, bilo nam je interesantno da vidimo šta su to makedonske tajne službe konstatovale u toj dokumentaciji. Jer naročito je zanimljivo s obzirom da je u pitanju bezbednosno informativna agencija, pa da vidimo šta to rade. I ono što je recimo bilo naročito značajno jeste da su makedonske tajne službe u toj dokumentaciji konstatovale da je predsjednik BIA Goran Živaljević prekoračio svoja ovlašćenja koje je imao tamo i da je više delovao kao obaveštajac nego kao diplomata s obzirom da je bio u Srpskoj ambasadi. Cijela priča je o tome, o širenju ruske propagande u regionu. U tom kontekstu se pominje i Miroslav Lazanski, kao neko ko je dobijao instrukcije od Živaljevića i od Ivana Stojiljkovića, koji je poslanik u makedonskom parlamentu, a inače je predsjednik Demokratske partije Srba. I kako u dokumentima su bili transkripti prisluškivanih razgovora između Stojiljkovića i Živaljevića, koji pričaju o tome kako su brifovali Lazanskog šta da piše u svojoj novoj kolumni. Ajde da neke stvari objasnimo. Ja tu recimo ne vidim, ja sam to čitao, ali ja tu ne vidim neku krivicu Lazanskog. Zašto? Jer sam ja kao novinar često bio u sličnoj situaciji. Naprimjer, mene on ne mora da zna šta pričaju Stojiljković i ovaj Živaljević, predstavnik BIA. Njemu je u interesu da on uradi recimo intervju tada sa Grujevskim ili da dođe do ovoga, do onoga, a oni mogu da pričaju između sebe šta god hoće. Druga stvar,
Prema onome što je Lazanski objavio u novinama, mene bi začudilo, na primjer, da je to bio neki kontrastav, da je to bio neki prozapadni stav ili tako. Jer mi znamo da je Miroslav Lazanski, da je onako proruski orijentisan čovjek i on uopšte nije iskočio iz tog koloseka u kojem je već godinama unazad. Tačno, mislim, najveći problem u celoj toj priči jeste što je Lazanski poslanik u Skupštini. Tako da, on više nije samo novinar. Mislim, pitanje je kako razdvojiti te dve funkcije. Kada ste novinar, a kada ste poslanik. Mislim, to nije u skladu ni sa kodeksom novinara Srbije. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam malo pripričao sa vašom koleginicom koja me je uključila za vama. Rekao sam joj ko sam i šta sam. Hteo sam da vas pitam, pošto gospođa istražuje ta novinarska pitanja. Hteo sam da pitam za zgradu, radu na kojoj piše Samsung. Vi znate, to je kod Kajata. Dobro. Zgrada je početa da se gradi 80. godina. Završena je 80%. Kad je izbio rat u zalivu, ona je prestala da se gradi, zato što je to su pare iz Iraka koje su dolazile. Svetlost, rad, Janko Lisijak, Ivan Milutinović i mnoge firme. Treba da bude jedan centar. Koja je to zgrada? Je li to ona bela, nezavršena zgrada? Bela, piše na njoj Samsung. Aha. I šta se dešava? Jedan od prvih stečajnih upravnika je bio Živojinović, Miljko, koji se sada nalazi u Francuskoj. Naša vlast njega ne traži, a traži Markanovu gubicu u Južnoafričkoj republici. Čemu to vodi? A ovde je 13.000 radnika upropašćeno. Janko Lisijak je otišao u stečaj i brisanje sa imena zemlje. Firma koja je 2008. godine proglašena, u stvari procenjena 22 miliona evra i 30 miliona evra kod Jugoimporta, jednostavno je ugašena. Radnicima ništa nije dato. Sada su raspravljaju nešto na sudu, ali to je sve, idi mi dođi i da će iko da dobije. A možete da ostavite kontakt neki pa... Istražuje. Možete kolegama da ostavite neki kontakt, pa pozvat će vas neko da vidimo možda može nešto da se napravi. Da vam samo kažem, papira ima koliko god hoćete. Dva ubistva su se desila zbog toga. E me razumete? Da. I niči policija, niko nije o tome vodio red. Zakopani su da i kao da i nisu ni postojali. Jeste li vi radili u Lisijaku? Jesam. I to na rukovodećem radnom mestu. Da. Hvala vam, ostavite ako hoćete, ostavite podatke, čisto da znamo kome da se javimo. Hvala što ste se javili. Nažalost, ovo je samo jedan od slučajeva. Da, ovo je bukvalno kap u moru. Kap u moru, s obzirom da je privatizacija izvršena baš loše, mnogo preduzeća je uništeno, mnogo radnika je ostalo bez posla, mnogo je tu bilo i prljavog novca i novca nepoznatog porekla, da više nije ni jasno ko je zapravo kriv. Evo, gospodin je pominjao stečajnog upravnika. Da li je stečajni upravnik kriv ili je kriv neko ko je privatizovao preduzeće da bi, ne znam, verovatno izvukao neki novac tako što je stavljao hipoteke ili slično. Ali je bukvalno samo jedan od primera katastrofalne privatizacije. Dobro, i to je isto. Ljudi često se obraćaju sa ovakvim slučajevima i svakome je njegov slučaj najpreči i najveći. Mi smo bukvalno zatrpani nekim stvarima i negde smo odmakli možda u nekom istraživanju, tako da ne možemo da to zapostavimo zbog nečega novog. Ili po onoj novinarskoj nekoj logici je nama nešto interesantnije da radimo nego nešto drugo. Tako da često dođe i do nekog nerazumevanja kao eto vi to sad kao ne možete, ne smete. Jeste, naročito je problem recimo kada je već priča o privatizaciji. Mi smo istraživali neke privatizacije gde je recimo Darko Šarić ulagao novac. Dakle, znali smo da taj novac verovatno ima neko prljavo poreklo s obzirom da je on već bio tada na... Dakle, da, to je bilo u vreme vlasti Demokratske stranke, ili da. Da ne bude, eto, samo govorimo o ovom vremenu
Prištinu. Dakle, sve vlasti imaju nekog putera na glavi i zato služe ovakvi istraživački centri da ih jurimo. Jeste, ali mi smo tada istraživali te slučajeve, pa uvek neko tražimo neku logiku koje slučajeve ćemo da radimo, negde gde imamo krupniju priču ili nešto. Jer zamislite vi sad, ne znam koliko tačno privatizacija je izvršena u Srbiji. Ne postoji način da mi istražimo svaku od tih privatizacija i da vidimo ko je odgovoran za to stanje koje se desilo. Jednostavno, previše posla. Trebalo bi nam, ne znam, 5-10 godina da se bavimo samo privatizacijom svakog pojedinačnog preduzeća koje je otišlo u stečaj ili bankrotiralo. Da, ali evo počeli smo u onoj Makedoniji pa nismo završili. Malo nas je ovaj gledalac ubacio možda u neku aktuelniju i interesantniju priču. A meni tu nije jasno jednostavno šta je interes naše države Srbije bio da se mi upetljavamo uopšte u izborni proces u Makedoniji. To je teško reći, ali ono što se pouzdano zna jeste da je upravo Goran Živaljević bio u makedonskom parlamentu kada su upali gomila nekih ljudi koji su hteli da izazovu nerede i gde je povređeno dosta ljudi, između ostalog i Zoran Zaev. Tako da Goran Živaljević je bio tu, mi ne znamo šta je on radio. Ono što smo dobili od našeg ministra spoljnih posla Ivice Dačića kao odgovor jeste da je on išao tamo da proveri da li ima nekih naših državljana koji učestvuju u tim demonstracijama, neredima i da nema možda naših navijača. Mislim, meni to objašnjenje... Da, ali da uđe čovek, nije on sad običan operativac bija koji će u stranoj državi i da uđe sa demonstrantima tamo. Jer tu se, mislim, postoje dve opcije. Da li je ušao sa demonstrantima, sa tim ljudima koji su upali, ili sa druge strane je imao neku propusnicu, s obzirom da je to parlament, ne možete vi tek tako da uđete. Imamo poziv, javljaju mi iz mreže, imamo poziv iz Sombora. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Pozdravim vas i gošću. Pa mislim da bi trebalo malo sad da usmerimo pažnju na malo jedno šire pitanje koje interesuje više građana ove zemlje, posebno nas penzionere. Za ove pojedinačne slučajeve nemam ništa protiv da se ta razna novinarska udruženja i ostalo bave tim pojedinačnim i tako dalje, koja su možda interesantnija. Ali mislim da nas penzionere dosta novine zapostavljaju. Ima nas 1.700.000. Činjenica je da je od tih 1.700.000 možda 1.000.000 ili 1.200.000 nije pogođeno sa onom odlukom vlade o privremenom umanjenju penzija. Faktički kola su se slomila na onih ostalih 500.000, pa verovatno iz tog razloga ovi kojima ništa se ne oduzima, čak im se dodaje po koji procenat 1, 2 i tako dalje, se puno i ne bune. Pa verovatno su oni zato puno i glasali za Vučića. Mi, nas 500.000 koji imaju, da kažem, malo veće penzije od tih 25.000 koja je granica, već eto, bit će u novembru treća godina kako nam nelegalno i tako dalje. Bez obzira što Ustavni sud kaže, uzimaju to sa uopšte na neodređeno vreme. Faktički od godine do godine to produžuju i tako dalje. E sad, mene interesuje da li se neko od ovih novinarskih udruženja i tako dalje, čak vidim u pojedinim novinom, kao i mislim da Novost ima onaj dodatak o penzionerima. Ma tamo ne možeš da nađeš ništa na ovu temu. Tamo govore o penzionerima da je dato ne znam koliko, 80.000 onih, kako se zovu, da mogu jeftinije da idu u banje, da se leče, da im preporučuju kako da ne budu debeli, gojazni i tako dalje. Znači, a suštinskom pitanju jedne velike grupe ljudi se niko ne bavi. Neće da pišu ni novinari, a to je jedna tema koja je vrlo, vrlo interesanta, da ne pričamo taj odnos koliko je prosečna plata u Srbiji, koliko je prosečna penzija. Da li vi znate? To ne zna niko. Stalno objavljuju, na primjer, evo za Republiku Srbiju 49.635 prosečna plata za april mjesec ove godine. Nikad je izašao podatak koliko je prosečna penzija.
Mislim da je ona upola manje od ovoga, najmanje, znači najmanje 50% ovaj, i tako dalje. I šta sad hoće? Na kraju da kažem da faktički... Gospodine, jel imate vi predlog kome bismo mogli da se obratimo? Pa znate šta, dobro bi bilo da vi pozovete u goste. Naprimjer, ove iz fonda penzionog i već iz fonda PIO. Da nam oni dođu i da kažu, slušajte, koji je efekat toga što oni nama godišnje, ja sam čuo, ne znam da li je taj podatak tačan, da od toga što uzimaju godišnje od nas penzionera, to je svega oko 230 miliona evra. Pozvaćemo ih, evo, predlog je prihvaćen, pozvaćemo ih, ja se nadam da će da dođu, hvala vam što ste se javili. Evo, imamo i neke drugačije zahteve, ljudi, kao što smo rekli, uglavnom, svako ima svoj problem. Ja mislim da ovaj gospodin i tih 500.000 penzionera da će da se načekaju pravde za njih jednostavno. Slažem se, teška tema i stalno se govori o tom umanjenju penzija. A i povećanju, dakle ono kao smanjite penzije, pa onda kažete, onda nešto malo povećate, onda kažete evo sad smo povećali penzije. One su i dalje smanjene. Jeste, one su dalje manje nego onda pre povećanja. Jeste, jeste. Dobro, vi ste napravili jednu bazu imovine političara. Sada, ajde objasni za gledaoce naše zašto je to važno i šta oni mogu kada uđu kod vas na sajt, šta oni tu mogu da provere, šta oni tu mogu da vide? Pa, važno je zbog toga što funkcioneri su svi dužni da Agenciji za borbu protiv korupcije dostavljaju izveštaje o tome šta posjeduju. Međutim, retko kada se utvrdi da li je neki funkcioner slagao da ima neku nekretninu ili ono što je najčešći slučaj jeste da često funkcioneri prenose ne znam, stanove, kuće, te nekretnine koje posjeduju, prenose na nekog koji im je blizak. Dakle, da ne budu oni lično upisani kao vlasnici, nego su to članovi porodice najuže, najčešće, zato što u koga najviše poverenja imate nego u svoju porodicu. Tako da ono što smo mi radili jeste da smo tu najužu porodicu, članove porodice, isto proveravali da vidimo ko šta posjeduje od nekih nekretnina. Dakle, zašto? Zato što neko ko je na funkciji može sa sebe da skine taj teret tako što će neku imovinu da stavi na ime nekog člana porodice. Recimo na roditelje, penzionere ili na sestru, brata, čak i na decu može da prenese. Jer vi, ono što svi mi kao građani možemo da vidimo na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije jeste samo ona imovina koju posjeduje taj funkcioner. Bilo da je to predsjednik države, predsjednik vlade. A vi idete dakle i iza toga? Mi idemo iza toga, idemo šire i ono što još radimo osim imovine, proveravamo i postupke u koji su se vodili protiv funkcionera. Dakle, koji su se vodili i pre nego što su postali funkcioneri. Da vidimo da li neko ima neku krivičnu prijavu, da li je to došlo negde do suda, odnosno da li je bio optuživan za nešto. I tako da sve te podatke koje smo skupili, gledamo naravno kompanije, da vidimo da li su vlasnici nekih kompanija, da li su direktori u nekim kompanijama, pa onda idemo malo šire da vidimo šta su sve te kompanije radile, naročito da vidimo da li su imali neke poslove sa državom, jer je logika stvari da... A recimo, dokle vi to, Bojana, dokle vi idete sa tim istraživanjem? Koliko široko? Naprimjer, jedan funkcioner, jel vi... istražujete šta u posjedu ima uža porodica, dakle, ne znam, roditelji, supružnici, deca, braća, sestre i to je to. To je to, da. Dobro, od vas može i da se nauči nešto. Ko misli da se bavi politikom, može da prepiše nešto na brata od strica ili brata od tetke. To je tačno, ali... Ako se budem bavio politikom, gledajte šta ima moj brat od tetke. Ili ne samo nužno na brata od tetke, može i na nekog prijatelja iz detinjstva. Ali je teško dokazati da je... Direktnu vezu, da. Da,
da je to imovina. Da, jer za sve što objavljujemo, naravno skupljamo, to si već pomenuo, moramo da imamo dokumenta, dakle zvanična, gde se to navodi, jer ne možemo na osnovu nekih priča da napravimo tekstove. Ko je prema toj vašoj bazi podataka, ko je najimućniji političar u Srbiji? Ono što smo mi uradili jeste da smo radili aktuelne ministre, dakle istraživali smo njihovu imovinu i poslove i predsjedničke kandidate. To nisam napomenula. Od predsjedničkih kandidata i ministara, ko je najimućniji? Od svih njih, ko je najveći domaćin? Najimućniji je Dušan Vujović. To je za očekivati. Za očekivati, jer on ima i imovinu u Sjedinjenim Američkim Državama, ima nekretnine ovde u centru Beograda, tako da nije bilo nekog većeg iznenađenja, a ministarka Jadranka Joksimović ne posjeduje ništa. To je ono što pokazuje naša praksa. Dakle, ona je onako najsiromašnija ili ministarka. Da kažemo, da, nema ništa. Osim primanja. Ali dobro, nije ni to. Dobro, želimo i ministarki Joksimović da dođe bar do stana, zaslužila je. Ne treba ni naši funkcioneri, ne treba da preterujemo u svemu tome, pa kao kaže, voze se, vidi kakav auto ima, pa dobro, a da se vozi nekim lošim, bilo bi nas sramota, jel? Ni u čemu da ne preterujemo, ja mislim. Dobro, a imali ste vi u prošlosti onako dosta nekih istraživanja, a osim toga, vi ste često, onako da kažem, istaknuti po nekim nagradama vrednim koje ste dobijali. I to nisu samo nagrade koje dobijate ovde u Srbiji, već neke međunarodne nagrade za istraživačko novinarstvo. Možeš nešto o tome da nam kažeš? To je ipak satisfakcija za to što radite. Pa da, to je satisfakcija i to je, što je još značajnije, zapravo pokazatelj da radimo dobar posao. Priznanje neko stručne javnosti, pošto to obično daju novinarske organizacije, da je to što radite dobra stvar. Tako da zapravo bitnije nam je to, jer neko prepozna značaj našeg rada i zapravo ta nagrada pokazuje da smo uradili dobar posao. Satisfakcija je opet nekako na ličnom nivou. Mi smo ove godine, evo upravo sa bazom imovine političara o kojoj smo govorili, bili u finalu u užem krugu značajnih međunarodnih nagrada, među kojima je jedna koju dodeljuje Index of Censorship i dodeljuju međunarodna organizacija istraživački novinari i urednici, to je neka IRE Award. I trenutno smo u užem krugu za takođe prestižnu međunarodnu nagradu koja je zasnovana na javno dostupnim, dakle za novinarstvo zasnovano na javno dostupnim podacima i dodela nagrade je krajem ovog meseca, odnosno krajem meseca ćemo saznati da li smo dobili. Eto, dakle, Nadam se da ćete ponovo da gostujete sa lepom vešću da ste dobili tu nagradu. Imamo još jednog gledaoca ili gledateljku. Hvala što nas gledate, što se javljate. Izvolite. Dobar dan. Ja sam Stanimir Slobodan iz Beograda. Dobar dan, Slobodan, izvolite. Vrlo često gledam vašu emisiju kad god je to moguće, kad god sam u prilici. Vi imate izuzetno dobre teme i što se toga tiče, samo napredi, samo nastavite i hvala vam što se bavite sa svim onim i što nas uključujete u program da biste čuli i drugu stranu mišljenja, normalno bez cenzure. Ali teo sam da vam kažem da me nešto čudi, jer istraživačko novinarstvo kod nas postoji dosta dugo. Međutim, interesuje me to što smo se u dva navrata kao akcionari Beogradske konfekcije Beko obraćali UNS-u i NUNS-u sa jednom molbom da neko od njihovih novinara istraži kako je Beogradska konfekcija Beko otišla u stečaj i zašto stečaj tako dugo traje. Međutim, tom temom na taj način se niko od novinara nije uključio. 15 godina je već skoro punih kako je Beko u stečaju, sve dugove je izmirio sa kamatom i zateznom kamatom, sa novca Beka u stečaju, koliko je nama poznato, je skinuto negde oko 1.000.000 evra dinarske protivvrednosti, da se nama postavlja pitanje da mi damo ko je to podigo, pa ako je NN lice podigo, zar ne može MUP ili tužilaštvo da postavi banci zadatak
da ona sa računa Beka dostavi koje je to lice podiglo taj novac sa računa. Razumete? Tako da se mnoge stvari tu, i pazite, tužbe se vode, koje ja bih rekao neosnovane, ali dok se ona ne završi kompletno ne može se tako razgovarati. I sasvim je to pristojno tako reći kako sam ja rekao, znači ne mogu ja da kažem da su one neosnovane. Ali pazite, ako vi na računu imate 30 miliona i 450 hiljada dinara, i ako sada se revizije neke vode, pazite, revizije je vodena pred apelacijnim sudom, pa se izgubi spor kod redovnog suda, privrednog, pa kod apelacijnog, sada revizije idi na kasacioni, pa pazite, same te revizije. Evo, možda će neko od kolega sad da čuje za vaš problem, pa se možda uključi u temu, ali baš smo o tome i razgovarali, znate šta, vaša tema jeste važna za vas i vaše kolege koje su u Beku radile, ali problem Beka i tog stečaja je samo kap u moru, bukvalno, velikih afera koje su potresale Srbiju i koje se trenutno dešavaju, a koje ćemo tek u nekom budućem periodu da saznajemo i da rešavamo i rasvetljavamo. Hvala što ste se javili. Evo, dakle, ne fali nam afera, pljački, stečajeva, sumnjivih poslova, svašta smo mogli da čujemo. A evo, čisto i da objasnim zbog gospodina, UNS i NUNS su udruženja novinara i oni se ne bave medijskom produkcijom, a pogotovo istraživačkim novinarstvom, zašto treba stvarno mnogo vremena. To nije, ljudi to posmatraju kao dnevno novinarstvo, otprilike vi pozovete nekoga, uzmete izjavu i to je to. To traje jednostavno nedeljama, mesecima, veliki trud je potreban i to više ljudi najverovatnije. Da, da. Kako vi uspevate sa svim tim? Bili ste u nekim ovako provladinim medijima i zbog toga, jeli onako poklapani kao, e, oni sad primaju neke velike pare, čim oni mogu da putuju, čim oni mogu da idu, ne znam, da rade ta prekookeanska istraživanja. Kako vi to radite? U stvari, vi ste mreža novinara međunarodnih, vi ste se povezali sa novinarima u okviru OCCRP organizacije i jednostavno vi ne morate da idete, recimo, u Argentinu, ako imate kolegu koji će tamo da vam uzme neki papir, a vi ćete za uzvrat njemu da, kad bude trebalo, proverite nešto u Srbiji. Jeste, jeste, tako funkcioniše. Dakle, deo mreže smo i onda šta god da nam zatreba bilo gde, ukoliko nas naša priča vodi u bilo koju zemlju na svetu, dovoljno je pošaljemo mail kolegama, samo objasnimo šta nam treba, oni će da vide šta mogu da urade. Isto to mi radimo i za njih. Ako recimo, evo sada imamo slučaj sa ovim rumunskim kontroverznim biznismenom koji je uhapšen, ovaj Sebastian Ghica. Uhapšen je ovde u Srbiji, pa da proverimo za kolege iz Rumunije šta se dešava sa njegovom ekstradicijom. Prikupljamo podatke da vidimo da li je imao neke kompanije ili nešto. Ono što mi volimo, mi istraživački novinari, volimo da kažemo jeste da smo mi nekad brži od policije i od tužilaštva. Zato što za razliku... Uvek čini mi se brži od policije i tužilaštva. Dobro, ne mislim samo u Srbiji, pošto u Srbiji. Ali tokom istrage, zato što tužilaštvo koje vodi istragu mora da se obrati ministarstvu pravde. Oni imaju procedure neke. Da, da. Tako da ta procedura zna da potraje, dok mi samo pošaljemo mail kolegama, pozovemo kolege i kolege će da pokušaju da urade, odnosno da prikupe sve što nam treba. Tako da, i to je mnogo značajno za istraživanja, zato što ništa ne ostaje u granicama. Organizovani kriminal, to je opšte poznato, ne poznaje granice i zapravo interes svih aktera, ljudi koji se bave, odnosno koji su uhvaćeni u organizovanom kriminalu ili u korupciji, jeste upravo u tome da iako uzmete neki novac u Srbiji, da ga sakrijete negde van, sigurno da ga ne investirate ovde, zašto će se to lakše otkriti i povezati preko tih povezanih lica ili rodbine. Ukoliko uspete da ga iznesete negde, zato su te offshore kompanije naročito povoljne, jer su na nekim destinacijama dalekim i ceo princip osnivanja tih kompanija je tako da vi kao vlasnik nigde se ne pojavljate u papirima. Tako da je u nekim slučajima... A i nemali broj naših funkcionera ima neke offshore kompanije. Bilo je tih slučajeva. Da, recimo, zanimljivo je bilo da je ministar Zoran Đorđević, kad smo radili bazu imovine političara, da smo našli da je on... Ministar odbrane. Ministar odbrane.
da smo došli do podataka, odnosno do papira da je on bio direktor offshore kompanije i da je ta offshore kompanija osnovala firmu ovde i nekoliko meseci nakon osnivanja dobila je jedan vredan posao sa Telekomom. Kada je to bilo, koje godine? Mislim da je 2008. Dakle, svakako pre nego što je postao ministar. Da, pre nego što je postao ministar i mogao da iskoristi svoj uticaj. Recimo, da. I onda smo mi, nismo mogli da otkrijemo kakav posao je bio u pitanju. To je u vreme, dakle, opet kažemo, vlasti Demokratske stranke, što nam nameće pitanje, da li je možda sadašnji ministar odbrane u to vreme bio malo žut? To ćemo ostaviti otvoreno. Da, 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 ali sve je moguće u Srbiji. Tako da je on recimo ispričao da je imao neki posao sa Telekomom, postavljanje nekih kablova, da su ga savjetovali da je bolje ako nastupi kao strana firma, pa je onda on otvorio offshore kompaniju. Mislim, to je bilo njegovo obrazloženje. Ali s obzirom da te offshore firme su toliko zatvorene, jako teško je doći do bilo kakvih podataka ukoliko ta dokumentacija ne procuri kao što je bilo sa panamskim dokumentima na svetskom nivou. Da, da. A koje vam je istraživanje, koje bi sad ti istakla, koje je vama najvrednije onako, koje je možda izazvalo najveću pažnju javnosti? Pa mislim da je najveću pažnju javnosti izazvalo istraživanje gradonačelnika Siniše Malog. O tome smo već pričali, dakle o tim stanovima. Ali nije samo stanovi, vi ste još... Da, da, da. Mi smo radili to, imali smo tri istraživačke priče. Dakle, prva su bili ti stanovi kupljeni na Bugarskom primorju. U drugoj priči smo otkrili zemljište, da, da. I zemljište kod Vršca, jeste. To zemljište je zemljište je bilo državno, pa su nezakonito prisvojili i prodali dalje. I ono što je dobro jeste da je nakon naše te priče ponovo počelo suđenje, zato što je država tužila tu kompaniju, tražila da joj se vrati zemljište koje je bilo njeno, zato što zemljište je davano u najam. Tako da posle 6 godina prekida taj postupak se nastavio i evo čekamo sada presudu, stiglo je do kraja. I možda je zapravo najznačajnije to što nakon tih naših priča o Siniši Malom, Agencija za borbu protiv korupcije je pokrenula kontrolu poslova, imovine, prihoda Siniše Malog, objavila i izvršila istraživanje gde je komunicirala i sa bugarskim organima. Potvrđena je naša priča, dakle da je Siniša Mali kao direktor kupovao te stanove, da se jedan vremenski period preklapa sa njegovom funkcijom gradonačelnika kada su ti stanovi kupovani. I agencija je uradila dobar posao, da tako kažem. Dakle, sastavila je taj izveštaj gde je potvrdila sve to, dodala je da ima neke sumnje na pranje novca, da su pojedine njegove transakcije poslovne zapravo izazivaju sumnju da je u pitanju pranje novca i onda je sve to dostavila višem javnom tužilaštu u Beogradu. I ništa se nije desilo. I ništa se nije desilo već godinu dana. Pa i supruga njegova ga je optužila za to da je ona na njegov nagovor, na njegovo insistiranje, morala da potpiše u Agenciji za borbu protiv korupcije da je ona nasledila nekih 90 i nešto hiljada evra. Zamislite to, 95 hiljada evra. Dakle, to se tako radi, jednostavno, to je taj modalitet kako to funkcioniše. A znam za te tri priče, ta tri nastavka i veruj mi, muka mi od njih, jer sam ja tada radio u Newsweeku, u magazinu Newsweek i mi smo objavili sve tri priče. Pred treću priču nam je stiglo upozorenje, ali mi to nismo znali u redakciji, nego direktoru, vlasniku kompanije je stiglo upozorenje, da ni slučajno ne puštamo treći nastavak. Mi to nismo znali, nama to bilo na naslovnoj strani, ja mislim. I onda smo došli po takve pritiske, svašta je tu bilo, to je, ajde da kažem, ono neko vreme kada je Kurir isto bio u nekom čupanju, rvanju sa vlastima, a to je bio kao neki, ajde, jedan od povoda ili povod direktan zašto je to sve buknulo. Pa, gradonačelnik, recimo, već 2 godine od kad smo krenuli da istražujemo i da objavljujemo te stvari, odbija intervju. Mi smo objavljivali i snimke gde naši novinari idu i jure ga. Bojana, vi svašta možete da uradite, ali ne možete da dobijete intervju sa gradonačelnikom
A kako je lepo politika uradila intervju? Drago iz srpskog novinarstva, kako su oni uradili intervju sa gradonačelnikom? Jel možeš samo, pošto nam je ostalo malo vremena, da kažeš... Pa, to je zapravo bio plaćen oglas, ali je objavljen tako da na dve strane... Nije bio obeležen plaćen oglas, a pušten je kao intervju sa gradonačelnikom koji je bio hvalospevi. Da, više uspesi i gradonačelnika i gradskih vlasti. Hvala na gostovanju i nadam se da ćemo da se ponovo vidimo krajem ovog meseca i da proslavimo tu nagradu. Važi. Sada ćemo malo da pogledamo vesti, pa se vraćamo u studio.